Pasma na svjetsko prvenstvo dobijete za protivnike Portugal, Republiku Irsku, Luksemburg i Azerbejdžan. Imate dvije opcije na raspolaganju. Jedna je da budete rezervisani i oprezni, da govorite kako je grupa teška, da je aktualni prvak Europe veliki favorit, da su Irci tradicionalno neugodan rival, a Luksemburg i Azerbejdžan bivši outsideri i najbolji dokaz da danas svi igraju fudbal. Druga opcija je da se isprsite, široko osmehnete i da kažete: Srbija je najbolja, Srbija ima kvalitet, Srbija mora da ide na svjetsko prvenstvo. Fudbal je umjetnost. Da bi se bavio umjetnošću, moraš da si kreativan. Da bi bio kreativan, moraš da imaš i da posjeduješ fudbalsku inteligenciju. Upravo to je ono što ja tražim od naših igrača. I to oni itekako znaju da rade. Selektor Dragan Stojković opredelio se za drugu varijantu. Osmisli pozitivna energija i optimizam. Od prvog sastanka, prvog treninga, prve utakmice. Put ka Kataru i završnoj smotri svjetskog fudbala počeo je iz Beograda i utakmice sa Republikom Irskom. Pobjeda od 3-2 i odlična uvertira za duel sa Portugalom, u kome protivnik, posle prvog dela igre, ima dva gola prednosti i sve u svojim rukama. Mnogi u toj situaciji dižu ruke od bodova, ali ovo je Pixijeva Srbija, nasmijana, prkosna i nesalomiva. Garant rezultata je dobra igra, a mi se trudimo da igramo dobro, ne dobro, najdaši igra. Najdaši je Europa, Srbija najdaši futbol. To mora tako da bude. U Baku protiv Azerbejdžana, mnogo muke, mnogo znoja i 0-3 boda. Tri zlatna boda. Zahvaljujući momku koji nikada u karijeri nije zatajio u dresu sa državnim grbom. Dva gola Aleksandra Mitrovića i proslava na terenu koja je definitivno poslala poruku da ova reprezentacija diše jednim plućima. Svi za jednog, jedan za sve. Ovo je jako teško, ja sam mislila da igra sa djecom. Igra se da je mora vidjeti muži, nite, kukate i detektive. Imaju dobre emocije protiv loših. Hvala se, možda se vaši. Svi onako malo plediraju. Jako dobro je za izletnu sferu. Tako smo proslavili, tako da to je baš lepo. Mislim, to pokazuje zajedništvo u ekipi. Složni i vedro raspoloženi, bodovi i u jesenjem terminu kvalifikacija nastavljaju da osvajaju bodove i u isto vreme da vraćaju poverenje nacije u srpsku fudbalsku reprezentaciju. 4-1 protiv Luksemburga i 1-1 u Dublinu. Ircima nikada ni jedna reprezentacija nije stvorila toliko šansi na njihovom terenu, a način na koji smo primili izjednačujući gol svaku običnu ekipu demorališe, ubija u pojam i potpuno izbacuje iz koloseka. Ali Srbija u tom trenutku već uveliko nije bila obična ekipa. Ja imam poklon za irske navijače da se radi jedno malo. Pošto vidim da su mnogo srećni bili bez toga. Kad je taj gol pao, ali dobro. Mi ćemo nastaviti da budemo pozitivni i nastavit ćemo da pružemo lepe pacije i lepe kupa. To je ono što je moj gled. Osmesi i samo osmesi. U oktobru uvijuštve je utakmice i maksimalnih 6 bodova. Zavestao je Vlaković i sa 3 gola u razmaku od 3 dana presudio Luksemburgu i Azerbejdžanu. Srbija je sigurno druga. Ukoliko u Portugal ostane prazne šaka, Srbija... Što mi rekli da smo obezbedili paraž, ja sam rekao, mene paraž ne zanima, mene zanima prvo mesto. Portugal je jedna od najjačih reprezentacija na svijetu. Igraju u Lisabonu, gde ne pamte kada su poslednji put izgubili. Imaju Cristiana Ronaldo, goropadnog egzekutora, željnog osvete zbog remija na Marakani. Ti da bi išao na svjetsko prvenstvo, ti možeš da dobiješ neko veliko. A što ga ne bi dobili? Samo vidi se te razlog zašto ne bi. Šta to je, oni imaju krila, gledajte, ne razumijem. Srbija ide u kat. Srbija je jedna od 10 evropskih reprezentacija koje su među prvima izborile plasman na svjetsko prvenstvo. Nalazimo se u društvu Engleske i Nemačke, Španije i Francuske, Brazila i Argentine. Pitajte koga hoćete iz tabora ovih vele sila svjetskog fudbala. Ni jedna od njih ne bi voljela ovo bez nas.
se obrati. Izvolite. Poštovani prijatelji fudbala, poštovani sponzori i partneri Fudbalskog saveza, poštovani predstavnici medija. Iza nas je godina koja po mnogo čemu zaslužuje da je nazovemo istorijska. U godini kada smo bili svedoci nekih turbulentnih dešavanja, istoriju su ispisali selektor Dragan Stojković i naši reprezentativci velikim trijumfom protiv jedne od najjačih selekcija Evrope i sveta. Pobeda protiv Portugala je pobeda nove fudbalske Srbije, Srbije koju svi želimo, hrabre, odvažne, Srbije koju fudbalski svet poštuje. Ono što smo sanjali decenima, ostvarilo se tog 14. novembra i to nije kraj, to je tek početak jedne nove priče. Na reprezentativne uspehe iz Lisabonske noći nadovezao se klubski dobri rezultati Crvene zvezde i Partizana na međunarodnoj sceni. Želimo našim najboljim klubovima da budu uspešni i na proleće. U godini na izmaku uveli smo VAR koji je doneo, rekao bih, fudbalsku pravdu, jer nismo više svedoci raznoraznih učestalih saopštenja, žalbi i napada. Skupština, kao najviši organ Saveza, jednoglasno je usvojila i novi statut. Uz sve pohvale od strane UEFA, dobar, transparentan, u skladu sa najvišim standardima Evropske kuće fudbala. Ponosni smo na rezultate naših mlađih selekcija. Pristupni motivi koji pokazuju naše devojke na putu do svjetskog prvenstva. Posebno bih istakao fudbal selekciju. Sjajno su nas predstavljali na svjetskom prvenstvu Litva. Ne sumnjam da će biti ponos Saveza i posle učešća na predstojećem prvenstvu Evrope u Holandiji. Pohvale i za društveno odgovora, rad i mnogobrojne akcije humanitarnog tipa našeg marketing medija tima. Disali smo jednim plućima, svesni da samo radom koji podrazumeva ogromnu posvećenost možemo mnogo. Na kraju, dragi prijatelji, svesni da u fudbalu ne postoji juče, već samo danas, danas i sutra, mislimo smo već u idućoj godini. Godina koja donosi mnogo izazova. Od izbora na svim nivoima, do učešća naših najbolje reprezentacije na prvenstvu sveta u Kataru. Imamo obavezu zbog srpskog fudbala, zbog milionske armije navijača, ljudi koji žive za fudbal i ljudi koji žive od fudbala, da budemo svi na visini zadatka. Želim vam svima srećan novogodišnji praznik, dobro zdravlje i mnogo uspeha. Je i ove godine izabrao najbolju igračicu naše zemlje. Sada ćemo pogledati kakav film o dobitnici priznanja. Tek joj je 26 godina, a iza sebe ima 8 titula od 4 nacionalna šampionata i 6 trofeja nacionalnog kupa. Branila je boje Barcelone, bila perjanica najboljeg srpskog kluba Spartaka i Subotice, a u dresu slavnog Ferencvaroša izabrana za najbolju igračicu prvenstva 2016. godine. Danas je udarna igla jednog od najboljih klubova Evrope, Rosengarda, gde je sjajnim partijama ove sezone stekla priznanje za najboljeg veznog igrača švedskog šampionata. Devojku koja je na 22 utakmice postigla 8 golova i zabeležila 6 asistencija, uz još 4 gola i 4 asistencije u Ligi šampiona, ugledni Garnier uvrstio je na spisak 100 najboljih fudbalerki na planeti. Obožava Ronaldinho,
Na terenu plen je karakterom, a srpski nacionalni tim već godinama ne može da se zamisli bez njenih ideja i kreacija na sredini terena. Zajedno sa svojim drugaricama, Sanja predima san, plasman Srbije na svetsko ili evropsko prvenstvo. Sve što je do sada uradilo u prelijeti, dokazuje da je u životu ove dame u kopačkama zaista sve moguće. Rekali mi kudri blizi, a uvolim da dajem golove i da šutiram i sve ovo. To je igrao u sredini, razlog igrača. Pa ja se na sve ti delio futbol i uspeću, ja mislim da ću uspeti u futbol. Najbolja futbolerka u 2021. godini je dobitnica Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, Jelena Čanković. Hvala.
časno da vas biti ovdje sa vama u ovako letnom društvu. Samo lepo godine za mene na timskom i na individualnom planu. Titule Liga šampiona, rekordi i naravno što je za nas najbitnije, plasman na svjetsko prvenstvo. Mislim da za to najveću zahvalnost dugujemo vama, mister Stojkoviću. Mislim, koji je pokazao da šta se desi kada kreativni, inteligentni ljudi uzmu stvari u svoje ruke. Mislim da se onda desi ovo što se nama desilo. Desi se magija, desi se lepe stvari, desi se sreća, radost, veselje. I stvarno hvala vam na tome i vama i vašim saradnicima. Stvarno je zadovoljstvo raditi sa vama i sa svima. Hvala vama, predsjedniče, direktore, sekretare, svima stvarno. I svim ljudima iz saveza, svi koji su tu za nas servisi, koji nam pomažu u svakom mogućem smislu. Naravno, hvala i mojim saigračima, s kojih ništa ne bi bilo moguće. Mislim da smo pokazali jednu jako bitnu stvar, to je sloga i zajedništvo. I mislim da svi u ovoj prostoriji lepo je da treba da razmislimo o tome i da mislim da su to neke krucijalne stvari i da smo pokazali da ova naša mala zemlja, kad god se držimo zajedno, da možemo da ostavimo veliki rezultat. I stvarno da kad god se držimo zajedno, nama ne može niko ništa, mi smo sad najbolji. Kad smo složni, kad smo zajedno, mi ćemo uvijek ostvariti rezultat. I mislim da svi ovdje da razmislimo o tome i da se držimo zajedno, jer smo mi jedno. Naravno, hvala moje predivne porodici, prijateljima, mom personalnom treneru Andreju Milutinoviću. Bez vas ovo ništa ne bi bilo moguće. Hvala vam što me činite boljim čovjekom, osobom i ja ću se trudim da to opravdam i da mi bude ovo što se gleda. Hvala vam. Svetsko prvenstvo, posjetio je na slavne igračke dane.
i dokazao da ga u trenerskoj ulozi zanimaju isključivo najviši domet. Pogledat ćemo film pa dobiti ko priznanje za najboljeg trenera Srbije u 2021. godini. Pa ja znam da mi vas odbira. Mi? Vi isto posto. Kako? Ne, ali da što mi interese? Sad, evo sad pa mi pa znam, zato što verujem to što radim. Zato što to što radim, znam da je dobro. Nije doneo samo znanje i iskustvo. Doneo je energiju, osmehe i vedro raspoloženje. Sve ono što ga je krasilo kao igrača van serijske klase, preneo je na svoje kolene koji su preko noći promenili stav i način razmišljanja. Dobro je vetro. Dobro je vetro, ne prežimo, bladiramo tako. Karizma, karakter i mentalitet pobednika. Elementi koji pojedinca čine liderom, a fudbalski tim moćnim kolektivom. Njemu igrači veruju, on ih je naterao da mu veruju. Svojim pristupom, iskrenošću i poštenim radom. Ali pre svega fudbalski majstorstvo, jer godine su brojke na papiru, a klasa je večna. Srbija je ponovo ponosna na svoje fudbalere. Srbija voli svoju reprezentaciju. Srbija ide u katak. Zahvaljujući čoveku koji je verovao i sve nas naučio da veruje. Čovek koji je rođeni pobednik i koga ne zanima ništa osim pobede. Ne zanima ga ni pobeda ukoliko nije pobeda za stilom. Hrabra, odvažna i dostojanstvena. Što ste mi postavili na ovom mjestu.
dali mi poverenje da brinemo o igri i rezultatima naše najbolje selekcije. Hvala vam na tome. I druga stvar je da se zahvalim na velikoj podršci, zaista. To je bilo fantastično, vidite, prvoga dana, od početka marta, praktično, pa do ove poslednje utakmice u Lisabonu, 14. novembra. Zaista ta saradnja i podrška je bila na zaista visokom nivou i svaki trener misli da bi mogao da poželi ovako nešto što sam ja imao. A to su opet i preduslovi da biste bili uspešni, da biste na neki način normalno obavljali svoj deo posla. Želim takođe sportskom sektoru da se zahvalim čelu sa Dejanom Stojanovićem i celim stručnim štabom sa svim trenerima i ljudima koji su učestvovali i sarađivali sa mnom tokom celih ovih kvalifikacija, na velikoj lojalnosti i na velikoj podršci. I nema sumnje da su tako i da se nastavi. Medicinskom stafu, na čelu sa doktorima, fizioterapeutima, takođe izražavam veliku zahvalnost na požrtvovanost koju su pokazali, jer su zaista bili u jednoj situaciji koja nije ni malo laka, a znamo da živimo u specifičnim vremenima sa COVID-om, ali sve ono što su uradili za ono što je najvažnije u stvari, a to je zdravlje igrača, zaista zaslužuju sve čestitke i ja im se na putem zahvaljuju. Mada moram da kažem da ih je baš bilo briga za trenere u kom su stanju, a to ćemo da rešimo neki drugi put kad se vidimo, ali meni je važno da su mi igrači bili zdravi i da svako jutro kad se probodi posle testova, dobijem odgovor da su svi negativni i da ja kao trener mogu da odaberem ono što mislim da treba. Želim takođe da se zahvalim, kažu da uvijek treba da budeš dobar sa novinarima, prema tome srpskim medijima želim da budi veliku zahvalnost, pre svega na jednom korektnom odnosu koji imamo, ja lično kao selektor, a i cela reprezentacija, vidim da od početka vladala jedna zaista pozitivna atmosfera i ta podrška u medijima je jako, jako važna. Ona, to jest vi ste ti koji stvarate atmosferu, vi ste ti koji prenosite prave stvari onako kako treba da budu i kako nacija treba da vidi. Nemam sumnju da će, mislim da čak vaše izveštavanje u nekom periodu bilo malo i euforično i navijački, što je sasvim normalno, naravno, i ja to razumem, jer kad se zaista igra dobro, kad si požrtvovan, kad se boriš, kad pokazuješ jedan mentalitet pobednika, kad reč predaja postoji u našem rečniku, onda naravno vi znate to da nakitite onako kako treba, malo i previše, ali hvala vam na tome i verujem da će ta saradnja i u nekom budućem periodu biti nastavljena na zadovoljstvo svih nas. Želim takođe da uputim reči zahvalnosti predsedniku Republike Srbije, Aleksandru Vučiću. Rekao bih na jednoj zaista više nego iskrenoj podršci. Ja sam to osetio kao selektor. To su igrači osetili. To je ceo fudbalski savez osetio. Da mu se zahvalim na tome, jer kada stvari čovjek države podržava i veruje neki vaš projekat, veruje u ono što vidi, zaista se osjećate mnogo, mnogo lagodnije da nastavite to da radite što ste započeli. Ta podrška nije samo na priči, to smo imali prilike i da vidimo. Hvala vam na tome i verujem da ćemo nastaviti da sa dobrim igrama i dobrim rezultatima, da našu naciju učinimo srećnom i zadovoljnom. Također bih želeo da pohvalim i rad cele vlade kada su u pitanju projekti, a vi znate o čemu govorim. Govorimo o projektima koji moraju i trebaju da raduju sve ljude u Srbiji, a pogotovo one ljude koji rade u fudbalu. A to su objekti koji su u velikoj fazi zidanja, to su stadioni koji niču,
Ono što je do juče bilo neka imaginacija, danas poprima obrise stvarnosti i zaista smo svesni zbog toga. Naravno da država Srbija čini najveće napore i velika vladanja i na tome smo posebno zakladni i mislim da svi ljudi koji se bave fudbalom na ovakav i onakav način treba da budu da iskažu poštovanje i da cene to što država misli i brine o fudbalu. Mislim da su to jako lepe stvari za srpski fudbal koje se dešavaju i koje će se desiti. Moram da napomenem, možda mi nije to ovaj deo posla što sam ja selektor, ali taj nacionalni stadion, toliko svi željno iščekujemo i on će se desiti. To će biti zaista nešto mnogo lepo za srpski fudbal, za Srbiju, za Beograd. Podržavamo taj projekat, svi ga čekamo jedva da krene i da se završi i da taj stadion zaista predstavlja jedan ponos Srbije, da bude jedna beogradska lepotica, gde će ljudi živati gledajući svoju reprezentaciju i ostale klubove koji budu igrali. I ono što me posebno raduje, a to je činjenica da će moj Čajer stadion u Nišu, kažu neki, procene su neki da će biti najveći stadion u zemlji. E, ja taj moment čekam. Pošto znate da sam jako emotivno vezan za taj grad, za taj klub. Verujem da će do toga doći i puna podrška za taj projekat. Iako će ovaj stadion u Beogradu, koji bude ponos Srbije i beogradska lepotica, biti, onda će stadion u Nišu biti sigurno jedan niški lepotan, onaj kakav Niš zaslužuje, gde ćemo svi uživati, a pogotovo cela Južna Srbija, uživaće Nišlije, Merakije i ja zajedno sa njima. Mišlije da ste možda sam malo užio, ali morao sam to da kažem, da zaista ne bude zadovoljstvo i čast. Nagrade dolaze i odlaze, meni je drago zbog toga, meni je drago zbog ovih momaka koji su shvatili poentu fudbalske igre, koji su shvatili kako treba igrati, kako se treba boriti i uvek sam vam govorio, a to ovaj momak ovdje može da vam kaže, tako, igrate za narod, igrate za svoje porodice, igrate za one najbliže koji drhte ispred televizora i čekaju da vas vide šta ćete raditi. Tako samo nastavite, čestite vam na velikom uspjehu. I ovo nije ništa, šta ćemo gledati, samo ne smijete im pričati. Ovaj da. Ali isto tako, kad vidim Jelena kako taj gol je van se zapitaš, za kada budete. Ovo mislim da tada ćemo. Četvrka po dobitnicima, naravno, Jeleni i dušno čestitam iskreno na uspjesima u ovoj godini. Želim da nastavite da postižete dobre rezultate, da pronosite slavu Srbije, da pronosite slavu srpskog futbala. To je jako bitno, jer svi mi imamo taj jednu stvar koju ne smemo da zaboravimo, to je naša poreklo, kakve potičemo i koga predstavljamo. Toliko o tome, ja to ne više da vas zadržavam, a mogu bi još da pričam u početku. Mojim kolegama, zaista mojim kolegama Stankoviću i Stanoviću čestitam na fantastičnim rezultatima u ovoj godini. To su velike stvari, to je dobro za fudbal srpski, za klubski, kako god hoćete. Uživajte, ova godina je zaista bila lepa, ne kažu naporna, meni nije bilo naporno, verujte mi, nije bilo naporno jer smo znali šta hoćemo i, ali opet gledam šta sam pričao. Evo mu i ja da rekao. Žalim se, hvala još jednom i želim sve najbolje, živjela Srbija i živio srpski fudbal. Izvolite. Molim još jednu pozornicu za malo pozornicu.
nadam se na